Dobar dan, ja sam ljudi. Ja danas ćemo opet da igram Marti. Izgubio sam se od kuće pa moram vidjeti opet. Izvinite ako vam malo bude bučno. Samo malo da nas pokažem. Daj mi. Ajde, ne mi je dobro. Imaš dvije minute. Nijem. Ne smi ti govoriti, ja sam čuo. Sada ću se barem nabrati. Ne mogu vas daći. A ne sad barem. Odmah skoči na te vas čep. Tako ide. Odmah skoči. Ono na sve ovo je dobro. A? Ovo je dobro. Znaš ti kako to dobro? Na kraju je vi ovo. Ovo. Evo, skoči ovo. A moraš pet, ćeš tri. Ovo je stava. Ne. Jednu sa vodom plodim s brodom, drugu moraš naći. Životinje tražiti i treće moraš prijeći jednu zapisnu listu. A? Neko! Ko je? Ovo. Na sudoku je? Ja. Hoćeš? Joj, je tri plati. Ajde je ovo da ga uzmemo. Demo lisa. Ima to. Ovo. Nije da ga uzmeš. Ovdje. Ne. Ovdje. A, stav. Onda je... Ovo. Ne možeš. Ovo. Osto ti je. Ono sve što si. Uzmi me to. Ovo je metal. Sad ga moraš. Možda sam ja bio. Uf, ja sam ovo. Ljudi, želite, malo sam se zapričala.